haos. Marko Njušević Janjuš ne može da sakrije koliko je potresen zbog emisije Pretres nedelje u kojoj je Ivana Šopić priznala da je zaljubljena i da je on jedini koji zna o kojoj osobi je reč. Tako su svi stvorili sumnju da je Janjuš taj što je njemu zasmetalo budući da je svima poznat njegov bračni status. Kako mu je Lazar Čorić Zola još jednom nagovestio šta se priča po Beloj kući, kao i stav da to nije razlog da se distancira od svoje drugarice, Janjuš je posle višečasovnog razmišljanja ipak doneo odluku. Ne zanima me u koga je zaljubljena, u to ne treba niko da me se meša. Od danas se ne družim ni sa jednom devojkom ovde, ja sam kriv sam. Uopšte me ne zanimaju ženske osobe, rekao je Janjuš. Ja ti samo kažem šta čujem, šta je problem, rekao je Zola. Rekao sam ti, rekao je ukratko Janjuš. Cela situacija samo na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.